ovde, kako sam izjave čula odavde, kako sam izjave čula od gledalca, novinara, pitanja gledalaca, uključenja i tako dalje, komentara, i kako sam prišla, sam sve čitala pre nego što sam ušla. Evo, ja ću javno da se izvinim svima vama ovde, cijeloj naciji, Slobodanovim roditeljima i naravno prvenstveno Slobodanu, što je on mene prevario. Nije ironično, nije sarkastično, jer ja vidim očigledno da je to moja greška bila, jer ja ne vidim, ja ne razumem čemu razmišljanje drugih ljudi ako to nije tako, ako ljudi ne misle da to moja greška bila. Nisam sarkastična, nisam ironična, nije sprdnja. Evo, ja se stvarno javno izvinjam prvenstveno Slobodanu što on to meni uradio.